namjerom da prenesem nekoliko ocjena i poruka štaba Vrhovne komande. Svima je poznat. Bog. Na kakav se zadatak je Slavenske narode krenule. Šta je ovo, obrazovni program? Kak izgleda Kromanjonac? Neka između svinja i medveda. Nemoj vrijeđat svinja. Te bi moglo plašit malo deca. Samo ke mi nismo deca. Ja ga se ne bojim. Postupcima narušeni režim Razbojnici. Tako Opasni razbojnici. Bojim se da to ne bi išlo sam tak. Ali oni imaju oružje, imaju tenkove, imaju avione, sve imaju. Bumanj zelen. 24 časa. Odmah nakon toga javno smo saopštili. Bongo, kad već ideš na spavanje? Ne, moram ih zvat. Koga? Srbe? Mora i Bora. Zovi, samo zovi.